Na svu sreću, sada su svi koji su bili zaraženi uspešno su se oporavili i ja očekujem već na početku rada Tigra da gotovo svi budu na svojim radnim mestima. Nekima će oporavak trajati jedno vreme, ali hvala Bogu se Marijana koji je tragično preminuo, svi drugi su dobro prošli u ovoj situaciji. Vi ste inače, Ja. da kažem i to, bili negativni na testu, ali ste morali da budete u izolaciji. Tako je, 28 dana prema uredbi smo sedjeli kod kuće u samoizolaciji i nama je gotovo svima istekao taj rok. Tako da smo danas i u situaciji da budemo sa svojim bližnjima i da nastavimo da radimo praktično. Upravo to. Ma, principu koncept celog rada zasnovan kao i ovaj intervju na nekim novim tehnologijama i bez ljudskog kontakta i kad je kontakt u pitanju, to se radi naravno sa merama opreza jer je još uvek epidemija ne u jeku, ali je u toku i vanredno stanje i epidemija je praktično na teritoriji Republike Srbije, tako da moramo da budemo oprezni i prilikom kontakata i sastanaka naravno. Svi radnici su u dobrom zdravstvenom stanju, to je bilo sve ono što smo i želeli za sve ovo vreme u aprilu. To je bila i poenta da eto, praktično budemo i socijalno distancirani, nemamo te kontakte na poslu kako bi epidemija, pandemija što pre bila zaustavljena. Svi radnici, koliko znam, su negativni, da kažem, nemam informacije da je neko od radnika iz proizvodnje zaražen. Tako da možemo svi zajedno da krenemo u nove radne pobede. E, nadam se uz primjenu tih mera o kojima smo ja i ti pričali Da. neposredno pre ovog razgovora da će tako i ostati. Naravno, ne možemo da damo garancije, svako mora da krene od sebe i da se pridržava mera koje će biti na snazi i dalje posle 4. maja. Ova pandemija koronavirusa neće nestati preko noći, tako da moramo i dalje da se čuvamo da ne bi bili neko žarište, iznenada i nepredviđeno.